si fa spari. Vidiš, ovde je počelo da se gradi Beograd na vodi, novi grad. A kad će biti završen, to niko ne zna. Ovo ne znamo ni šta je. Pa, nadam se da ćemo dolaziti i da ćemo imati gde da se šetamo. Nešto su počeli da grade, sad vidjet ćemo. Ajde, vozi, vozi. Pa da, imaju puno da grade. Guraj, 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 noge. To. Guraj, guraj. Moraš gurati. Guraj, noge, guraj. Ajde, to, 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 bra. Ajde, Leo. Ajde, Leo, napred. Ajde, Leo, gore, brzo. Idi tamo za makim, idi za makim. Ajde, napred, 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 napred. Ajde, Leo, ajde. Tako, bravo, Leo. Jel se sećaš kad smo bili ovde? Bim bim bip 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 bip. Neće kuca da se skloni. Je li zanimljivo uda da se vozi? Dobro, samo gledaj da ne čukneš ove stubiće, molim te. Pa nisu opasni po život, samo ako ih ne udariš. Je li sećaš kad smo se penjali ovde na brod? Si zaboravio? Zaboravio. A, morat ćemo opet da dođemo. Ajde, čš,